Građevinske skele u centru Pirota oko zgrade Doma vojske ukazuju na rekonstrukciju koja je u toku. Za sada se radovi realizuju planiranom dinamikom. Ja sam skoro bio na novom spratu koji dograđujemo u Domu vojske. Tamo se već radi na postavljanju unutrašnjih zidova. Što se tiče donjih spratova, takođe su te vrste radova u toku. Međutim, to je još uvek jedno veliko gradilište koje bi trebalo da dobije neku svoju formu, čini mi se, pred kraj godine i da čekamo zaista na kraju ove godine da bar taj ugovoreni deo radova bude gotov. Verujem da će sala da produži malo rok izvođenja. Sala kapaciteta 650 mesta. Posle građevinskih slede instalacioni radovi u celoj zgradi, uz ove uskoro i radovi na uređenju spoljašnjosti zgrade Doma kulture. Kada uradimo energetsku efikasnost koja gde fasada, pre svega stolarija, treba da bude identična kao u Domu vojske, da imamo jedan objedinjeni objekat, ja se nadam da će veoma brzo da se krene i sa tim radovima čim vreme dozvoli. I što se tiče Doma kulture, zaista mi smo i kod resornog ministarstva takođe konkurisali da menjamo određene delove što se tiče bine, cugova, što se tiče stolica. Ukoliko ne to, mi smo na konkursu Gradovi u fokusu takođe konkurisali za nameštaj pri biblioteci, jer ako imamo novu biblioteku u novom objektu, potrebno je da taj objekat opremimo nameštaj. Takođe, biće potreba nameštaj za budući start-up centar. Novo ruho stari kompleks u centru Pirota dobija kroz saradnju grada sa državom koja finansijski pomaže i ove radove. Jeste dalje saradnja sa državom. Želimo da konkurišemo i da Pirot dobije jedan ozbiljan omladinski klub, omladinski centar koji bi možda bio smešten u aneksu tog objekta, a da se onaj drugi objekat koristi naravno komercijalno za sajmske manifestacije, za manifestaciju u kulturi, ali opet kažem, sve je to nešto što nas čeka dalje. Što se tiče tog objekta, moram da budem iskren, kažem to da fali nekih 18 miliona dinara za projekat struje, za elektroprojekat, odnosno realizaciju elektroprojekta u njemu, i tu se isto nadamo podršci još nekih donatora. Ukoliko ne, ostaje na nama, ali je važno da smo mi krenuli, da smo ozbiljne novce već tu uložili i da će grad i taj objekat dobiti na raspolaganje, nadam se, do kraja godine. Ono što bi u Pirotu trebalo da počne da radi narednih godina je fakultet. Na toj inicijativi se uveliko radi. Za to je potrebno vreme, a vlada podržava ideju grada, kaže Colić.